ovog atletičara sa startnim brojem 14. Evo pobednika, pravo nijotkuda se pojavio Šaki Blaškar i uspeo da triumfuje na Beogradskom maratonu. Da vidimo samo vreme 2.14.29. Hajde da kažemo da je vreme pobednika, a drugi je, dakle, Francis Cheriot. Neverovatno, ja zaista nisam uopšte primetio Blaškara, ali to što sam rekao malo pre, taj London je ostavio jako velik trag na ome i obišao ga je faktički na tom, u Londonu ga je dobio takmičenje iz Maroka, tu ga je obišao.